Mogu da kažem da je utakmica zadovoljila apetite superligaške, one naše na našem nivou, da Partizan posle jedne teške evropske utakmice trebao da pronađe motiv da odigra opet na jednom visokom nivou. Mislim da smo zadovoljili, naravno, kako i Partizan, tako i moji igrači. Između ostalog, Partizanov je čestitao na zasluženoj pobedi. Mi smo imali svoje situacije koje nismo iskoristili, pokušali smo zadnjih 20 minuta da opteretimo njihovu zadnju liniju sa dva centralna napadača, to nam je negde i krenulo za rukom. Nismo uspeli da dođemo do tog nekog nerešenog rezultata koji nam je bio plan pre utakmice. U svakom slučaju, pokazali smo određeni nivo kvaliteta, pokazali smo da imamo imana, na njima ćemo raditi i u svakom slučaju ja očekujem mnogo pozitivnije i bolje dane za Javor iz Ivanjice. Pa jeste, zabeležili smo pobedu i to je najbitnije, 3 boda. Ali ne mogu da budem zadovoljan kako smo igrali. Razumem i uvek sam govorio da posle Lige šampiona da je teško igrati ove utakmice i postavilo se tako, ali zaista kažem, videlo se da je ekipa emotivno iscrpljena, da nije igrala dobro, ali zaista nismo imali ni dobar stav, ni bili agresivni, ni zaista kažem, nema ništa korisno od ove utakmice osim pobjede. Pa tako, prva, druga, znači ja, i znamo da su već izmislili 6 u brzinu, tako da zaista ne mogu da budem zadovoljan sa ekipom i kažem, najbitnije da smo pobedili i da nas nije koštalo ništa ova loša igra, ali kažem, moramo svaku utakmicu maksimalno da uđemo angažovano, ako mislimo da pobedimo, nismo mi ni od koga bolji ako ne uđemo sa dobrim stavom. Povrede, obojice su bili povređeni. Za sredu mislim da će biti, danas je Leonardo trenirao, osjeća se bolje i mislim da će biti spremni obojice. Pa da, najbitnije je dao je gol, za njegovo samopouzdanje i polako ga uvodimo u ekipu i očekujemo da nam da mnoge stvari. Pa dobro, rotirali smo igrače, kažem, svi će imati svoju šansu i hoćemo da vidimo igrače neke šta mogu da nam daju, šta ne mogu i kažem, najbitnije je da svi budu spremni da u onom momentu kad ih treba Partizan da daju maksimum. Pa dobro, kažem da sam zadovoljan, oni može da nam daju na poziciji centar halfa i na poziciji beka, znači na obe pozicije može da nam pomogne i kažem, zadovoljan sam sa njima.